Priboju se održavaju dani Danila Lazovića. Celog leta gledali ste reprizu serije Srećni ljudi i verujem da je većina vas, gledajući tu seriju, uzdahnula bar jednom i rekla kakav glumac, kakva harizma. Imala sam sreću da u emisiji Balkanskom ulicom pre 9 godina, nažalost tek nekoliko dana pred njegovu iznenadnu smrt, intervjuišem gospodina Lazovića i verujem da ćete i vi narednih 40 minuta sa setom i zadovoljstvom i zanimanjem pogledati taj intervju. Kuda? Za Beograd. Kojim poslom? Da se nađem tebi i Todori. Znam gde su bolnice. Pa ja sam odrastao prvo na planini, pa onda smo sišli malo. Tamo, to je Milakoviće i Tičije polje. To je iznad Kumanice, manastir Kumanice, između Bijelo polje i Prijepolje. Miloševska je park. I, a vodila me stara moja majka, mog oca. Im sam mnogo volao. Vodila me u prvi put u Mileševu. I rekla da Bijeli anđel samo me ne gleda. A ja sam bio zaprepašćen. Jer sam to proveravao, čitao vreme posle liturgije na 2-3 sata i stvarno samo me ne gleda. Tako je to meni ostalo za sva vremena. A onda smo prešli u Brodarevo, to je u Župi. Mi smo nekad živjeli u Župi, pa onda su nas izjavili u planinu, jedna 400 godina. A onda smo polako počeli da silazimo, ali ništa nije sigurno prema tim župnim, bogatim prostorima. Onda sam Priboj učio u gimnaziji. Priboj na Limku. Priboj. Yes. A onda sam došao u Beograd, malo učio filologiju. Pa... Da, vi ste prvo filološki upisali. Pa jes, jes. Ženi pa, da, pa to je normalno. Normalno je. Jes. Ja mislim, otkud pozoriš na tim nadmorskim visima. Pod narančom stado jaganjaca spava. O, na jagnjad moju, zalud pada cvijeće s grana. Jagnjace moja više neće probuditi. Jagnjacu moja poklana. Jagnjad moju mrtvu cvijeće zavijava. Al ne, pred tiranima topla suza Boga neće poteći. Ajme da se vratim, jer se sećate dana kada ste prvi put došli u Beograd. A da, bio sam sasvim mlad. Drastično mlad. Koliko godina drastično? Išao sam uskotračnom prugom. Preko Međiće. To je trajalo jedno 2 dana, jednu noć. Znam, sećam se toga da kod moje drage tetke Milijane sam došao. Ništa nisam video. Te kasnije su mi nešto pokazali. Imam jednu sliku kod Almani. Onda sam došao kod nje, onda je ona to dugo u kadi držala, potopila, kiselila, pa oprala, kako tetke umeju. Pa onda slatko i tako. I onda sam imao sreću da me ona povede. Ona je već živjela u Beorodu. Tada sam ja imao, pa ja mislim, tako, 3. razred. Iz duboke provincije. Kako da odrasteš, a da nešto ne žepuješ? A kako je došlo do toga da upišete akademiju posle? Pa blizu je filologije. Aha, zato. A prelepe su glumice. A mi prelepi provincijalci. Aha. I to deluje krajnje uzbudljivo, jel? Zvuči. Pokojni naš profesor Milenko Maričić je mene okuražio u toj stvari i tako. Da sam ja polagao, našli smo se u kafani Kolarac, to je kultna kafana. Akademija je bila iznad gore. Aha. Knez Mihajlović. To su vam glumci već pričali, da? Ovi stari glumci. Ali svako ima drugačiju priču. Pa to je sasvim prirodno. Naravno. Ja sam iz ljubavi. Iz ljubavi? Da. A je li tačno da ste vi govorili svoje stihove? A jesam, jesam. Da. Jednu pesmu. Jesi, i otkud vi to znate? Sve se zna. Ne možete ništa sakriti. Znam. Nema mesta u kolima. On će sam sve da kaže. Ne bojte se. Zašto mi tako mene gleda? Dobro. I tako, bilo je fino društvo. Uglavnom su bili ljudi koji nisu iz Beograda i sticajem okolnosti. Mi smo se stvarno fantastično slagali, družili.
Pa to su potpomogli malo i te prelepe nade koje imate kad imate 18 godina i 19 godina kada prosto letite. U koje kafane ste izlazili najčešće? Pa u Kolarac. U Kolaracu su bile ovako okolnosti briljantne. Mi te naše male stipendije koje smo dobijali, na primjer, ja sam dosta stipendija dobio, paralelnih. Aha, na foru. Preko našeg profesora Ratka Đurovića, koja je gospodin bio fantastičan. I onda se ovako divno podučavao filmu, što je umeo briljantno da laže. A mi smo onda trčali da proveravamo to po raznim knjigama oko filma. I to je bio način da mi to sve na dobro naučimo. On je uvijek nalazio priliku da na svojoj paklu cigareta Neretve da zapiše u biblioteci nešto što bi bilo za nas krajnje provokativno. I on pripada toj generaciji starih gospodstvenih profesora, kakav je bio i Radoš Novaković. Ali Ratko Đurić mi je drag tako bio što je umeo da nas isprovocira da budemo to što mi jesmo tako. A ste bili po kafanama? Jeste bili pravi ono boheme glumci? Pa nije, nije to. Niste. Bilo je s vremena na vreme. Prosto u oduševljenju, jer onako daleko je studentski grad, otišao je zadnji autobus, tamo smo uglavnom živeli, kao i svi. A i dosadno je bilo sad, na primjer, kasnije kad smo dobili neke male prilike da dobijemo, da iznajmimo neku sobu, pa zajedno. Jedno vreme sam živeo sa Mirkom Babićem, sjajnim glumcem iz Kragujevca, u sobi u kojoj je pre toga bio Ace Berček, pa nam je on to našao i dao, jer on je otišao i tako. Onda smo, sada ne idemo opet peške do Krsta. Družili smo se, bilo je proleće, dobra kafana bila. Tu smo išli. Tako, vltavo. Početkom 80-ih bio je deo one ekipe koja je radila u SKC-u predstave koje su najčešće politički cenzori zabranjivali. Reditelji su za njega u to vreme govorili da se radi o momku koji ima izvanrednu radnu energiju i prirodan entuzijazam za posao. Publika ga je volela, govorilo se i da je suviše skroman, a evo i sećanja na prvo gostovanje u svojoj rodnoj Crnoj Gori. U Crnoj Gori sam ja gostovao. To je zabavno te. Imao sam stipendiju, onda sam došao, pa je rekao da sam završio. A Mirčeta Pešić je bio upravnik tada, fin jedan čovjek. Rekao im, nema problema. Pozvat ćemo te. Nikad me nisu pozvao. Posle sam saznao da se to desilo i, na primjer, pokojni Nedi Spasović i tako nekim ljudima koji su ti moji stipendiji. A posle sam kasnije bio u prilici da igram neku predstavu, ne mogu se sjetiti koju, u tom pozorištu. To je jedno moderno pozorište postalo. Ja sam zbog toga jako srećan. Aha, vidim. Pa jesam ozbiljno. Pa vidim, verujem. Svi se smeju na tu temu. Gdje si ti? Ja. Tražim te po cijelome hotelu. A što, da igramo? Normalno. Ajde. Najveću popularnost stekao je zahvaljujući televizijskoj ulozi Šćepana Šćekića. Po toj ulozi napravio je i monodramu, a evo kako je izgledalo gostovanje te predstave u Beranama među samim Šćekićima. Bilo ih je oko 100. Dođem ja u Berane i sad puna sala tih sa tim prezimenom. Ja kažem mi ovaj upravnik pozorišta, kaže sad si gotov. Pa kako mi šta? Pa kaže, sve su Šćekići. A stvarno nizlim kako se u Beranama oči s te strane, leve, da je tamo i manastir naš, pa nizlim dole sve Šćekići. I stvarno nek ljudi došli. Ja ušao, nadobudan. Domac. Ne, nego biznismen. Na to budi biznismen i Švajcar. I kao ja već prolazim kroz. Tamo da izađem tamo na jedan podijum, čujem iza sebe, gdje si? Što da nisi nešto ljut? Okrenem se, pa ja ćemo se, kaže, pitati. Ja se poljubim sa ovim
ko je to rekao, taman da ponovo kada, što ustane drugi, treći, četiri, peti, šesti. Taman ja nešto počnem da pričam sa pozornice kada hoćeš, javi se jedan, kada moment, vidi, moment. I počnem onda priča, ja sam na kraju bio voditelj. Strašno, što otprilike, strašno. Otprilike, sudbina onih koji izlaze na scenu, kad krenu oni iz publike. Znam da ne voli da izdvaja svoje uloge, da ne beleži datume premijera, ne iseca svoje slike iz novina, ali sam ga ipak pitala koja tri filma u ovoj portretskoj emisiji o trenucima koji se ne zaboravljaju da izdvojim. Aha. Pa, šta znam? Pa ja ne, ništa to ne zabeležavam, niti to nešto se podsjećam. Niti... Da, pamtite svoje filmove? Gledate svoje ne, filmove? Ne. Ne? Ne. Nemam nikakav odnos. Mada, ja to gledam s druge strane. Meni je baš važnije okolnosti koje su pratile to snimanje. I ljudi koji su u tome učestvovali. To prepoznavanje međusobno i ogledanje u nečijim očima, to je meni bilo važnije. I sad, kad razmišljam, ja pomislim, kad smo hajku radili, pa je tada se nešto razbolao. Pa sam mu ja nosio u palisadu čajeve, klopu neku i tako. I mi je bilo mnogo važno i drago da vidim koje on knjige čita. To mi je bilo tako, taj trenutak upoznavanja s takvim jednim gospodinom. To je meni, eto, po tome ja pamtim Hajk. Pamtim je i po mom drugu prijatelju, pokojnom Boru Begoviću, koji je jedan aristokratski neodoljivi šarmer. Fantastičan tip koji mi je mnogo pomogao u životu. Mislim, druženjem. Tu sam ja privilegiju imao. Da se viđam s takvim gospodinom. Po tome pamtim prije film Hajku. A malo? I po Fanđe. Fanđe je snimatelj, jedan veliki srpski snimatelj. Koji je imao potrebu onako da krajnje s velikom energijom i žestinom. Tek kameru koja je došla, Ariflex, neka 35. se bilo. Da je odmah razmontira prek, ne možda je sklopi Bog, treba počeo snimati. I da tako žestoko pravi kadar, živ učestvuje u tome. Ta energija koja je tako nekoliko ljudi, to on meni govore o tom filmu. Pogledaj me. Pogledaj me u oči, Boža. Šta vidiš? Ima li u njima išta osim ljubavi prema tebi? Ima li? A film Mala? Kojih okolnosti se sećate s tog snimanja? A to dobro film. I žao mi je što je ovaj Gagi Antonijević otišao tu Ameriku, to bez veze, upropastio svoj život. Samo niko nije koji je otišao ostao bez grdnih posledica. Jer to je jedna goveđa situacija. Amerika je jedan surogat. Tamo je nepristojno hteti da se bave, prije bavite filmom, jer to je nemoguće. Da se bavite bilo kojom vrstom duhovnosti, to je bezbožen jedan prostor, jedan užas i nije mu lako. I žao mi je, jer sjećam se tog filma kako smo to radili, bio sam onako baš prijatno zatečen njegovom prelepom pripremom koju on se baš bio spremio za taj film. Prežasta, drugari. Ja sam majstor. Prvi na Bregastoj u gradu. Mijedraga. Milo mi je. Tvrd sam ja orak sa sebe. Imam jake zube. I dugačak jezik. Sve mi je dugačko. Šta hoćeš? Znaš li gde je Reni Bunar? Znam. Dođi na čas. Moliš ili naređuješ? Želim. A Jagoda supermarketu, kako ste ona scena snimali? A, to je dobro, to je dobro. O, odličan je, Nikolić je odličan. On je to dobar scenarij napravio. A to je zabavljanje na temu Amerike, da. Da, s trubačima, ono, da. Ovo je odličan, to je odličan. Baš ovo je legla.
Filozof, ja? Tako je najviše volim. Batina je mečku naučila da igra, da? E, ima neka koja vam nije legla uloga, koja kažete, e, baš nisam bio dobar. Prva. Zato što u prvom redu sedeo moj otac. A ja s tome nisam nadao. Mi smo to dugo spremali, ja sam igrao Armana Divalu, Damir s kamelijama. To je na pozorišna predstava gde je moj kum Nikola Jecić, jedan briljantan gospodin. To je njemu bila diplomska režija. I... Mi smo to dugo spremali, puni madalačke treme. Ja sam mislio o pozorištu, a onda sam zatekao svog oca koji me gleda. Te treme, to nikad neću zaboraviti. I tako. Danilo Lazović danas živi na Avali. Ima stado ovaca i, kaže mi, poslovnog partnera, ovna od 140 kilograma. Ide svakoga jutra u crkvu, ima četvoro dece. Ja sad došao u situaciju da ozbiljno učim svoje dece, posebno od svojih čerke. Od čerke? Da, one su učiteljice. Nežnosti učiteljice, odmerenosti, gospodstva i tako. Lakše je učiti, bolje učiti nego ne učiti. Imate koliko dece, četvora ili petora? Četvora. Da. Dve čerke i dva sina. Da, da. Kada su u pitanju naše dame, mi njima moramo sve omogućiti da što veće škole završe, da bi mogle da pomognu pameću. A realno je da kada je prvo stanje u pitanju, jedino pravo stanje, to znači kada se očekuje da se moja žena porodi, tada je treba sve slušati. Jer je sve u pravu. Jer s Bogom živimo u vezi. I nećete nikad pogrešiti, to preporučujem. Ajde, pamtite neki aplauz. Kada vam je stvarno bilo drago što ste tu, pa traja aplauz i da vam je onako duša bila puna. E, pamtim. Koji? Bili smo klaustrofobičnu komediju. To je jedan briljantan tekst Duška Kovačića. I sad tamo ima jedan deo, trenutak kada ja dolazim da uhapsim Batu, Bog mi dušu, prosto Stojković, sjajno gospodine. Tu smo mi imali jedno, Bog mi, jedno 30 minuta scene, on i ja. I ja sad treba da ga uhapsim, ali ja njega mnogo volim. I sad ja, eto, u znak pažnje prema njemu, ispričam kako je, postoji gorih stvari. A jedna od gorih stvari je to da su u mojoj porodici, tamo taj lik tako priča, pošli u lov na divlje svinje i sad odem kod pokojnog onoga, a onda sa njim kod pokojnog onoga, pa svi zajedno odemo kod pokojnog onoga. I svi pokojnici, i ja počnu da plaču. Svi aplauz, svi se smeju, ja plaču. A ja plačem najiskrenije. Boga mi vam kaže. Jer je tamo se pominje i Lim i sad to, tamo da sam ja odrastao. Ja sam se ovako doživljavao. Posle kažem, Matija bio Bečko isto na predstavu. Ja, Matija, plačem, oni se svi smeju. Još i aplaudiraju. On kaže, u meni čitav život tako. Tako je bilo, to je bilo dobra predstava. Thank you.
Ajde da bude malo, ako može da se bude iskreno na televiziji. Ajde. Verujte, jedno vreme, kad god nisam znao kako da razrešim neki moj mali problem, nešto o čemu sam mnogo mislio, uvijek sam prvo razrešavao kad sam se vraćao. Mislim, sa planine. Ne kad sam odlazio, nego kad sam se vraćao. Da. Tačno je to to. I bude po meri. Jedan sam bio u prilici, mojim pokojnim ocem, na tičije polje otišli, pa sad mene pita jedan moj bližak rođa koji se obradao što mi je došlo. Boga te dano, što ti ne izjaviš svoju decu ovamo kod nas? U toj rečenici, u toj njegove reči sam mnogo mislio dok sam ovamo išao. I tad sam razrešio jednu stvar. Da je to u stvari jedan moralni prekor, da on više brine o stoci nego ja o deci. Da sam ih odmah poveo ovaj tamo. Jer izjaviti to znači dati stoci priliku da uđe u čajeve, u prelepu vodu. I onda sam odmah s jednim mojim sinom otišao tamo. E sad njegov vršnjak koji tamo živi, dok se ovaj moj urbani Srbin okrenuo, ovaj ga je tri put preskočio. Dakle, ovaj je smislio dve rečenice, ovaj je rekao 15 prelepih rečenica. Ne zbog toga što se zvao Njeguš, a stvarno se zvao Njeguš. Vršnjak mog sin. Bronzo, ovako veliku glava, mrša. Štrkljav. Vratit ću se ja, brzo. Je li volite u kafani da naručujete pesme muzici? Da postoji neka pesma koju redano naručite? Pa ja i nisam nešto u kafanama već dugo. A nekad da ste bili. Pa šta znam? Ja volim stare pesme. Koju recimo? Da izdvojimo onako. Radovane, Sizi sa planine, nisi sišao sve ove godine. Aha, pa to nije baš stara nešto pesma. Pa jeste, znate koliko se dugo peva. Znate koliko je sve ove godine, koliko to dugo traje? Baš dugo. A 70-ih? Šta ste naručivali? Pa... 80-ih? Šta znam? Ne znam. Nisam nekako to... Nisam ja taj... Uvijek mi je neka nelagodna bila u kafani. Stvarno? Da. Niko vam neće verovati. Od ovih što vole vaše serije, niko vam neće verovati. Pa to tako deluje u seriji. A verujte, meni nekako... Ipak sam ja s planine. Znate, kafane su u ravnici, kafane su u šputu. Mi kad siđemo... Malo nezgodno. Dobro, kad popijemo, onda se malo domaćimo. I onda se završi nekim karambolom. Jeste se potukli nekad? I onda opet idemo u planinu. Jeste se potukli nekad u kafane? Da. Jedan put? Kak' jedan. Mnogo puta. A oko čega ste se tukli, što? Pa, sasvim logično. Pa oko toga o čemu mislim. To je jedini pravi razlog. Aha. Jeste pobeđivali ste? To mi se sviđa ovo, kad se sporazumemo, bez mnogo reči. A jeste pobeđivali ste, ponili neke? Pa ne, morate prvi. Da, evo. Morate... Nemojte sad u kafane. Morate prvi početi, to je sasvim logično. Aha, dobro. Nema, morate prvi. A jeste nekad nastradali i završili na urgentnom? Niste? Pa nisu. Ne, dobro. Nisu, hvala Bogu. Da ne brinem. Zasad. Dobro, zasad. Pa dobro, još nije fajerno. Stvarno? Ali biće fajerno. Bili biste sad u zrelim godinama u stanju da se pobijete u kafane? Zašto da ne? Pa što da ne? Pa to je lepo. To je sportski. Aha. Pa bit će fajront. Veliki fajront. Ajde, šta smo imali? Boga. Dođe, kad dođe tata, onda tako bude. Ajmo, deco, ugasi svjetlo, da popišem. O da. Ti si novi, a? Kako ti se dopada ovde? Nije loše.
Rahime! Zvati druž kapitane. Kaži Čačak. Čačak. Danas je već bolje. Spuka. Turi tri, Rahime, ali one tvoje. Brčanske. Razumijem, druž kapitane. Prije vodice. A se Radovan Karadžićem, jeste bili nekad u kafani? Da. Pre rata u Sarajevo. Uh-huh. Ja sam dosta snimao tamo. Ja mislim ti četiri filma, serija, drama. Snimao sam jednu lepu dramu tamo. To je zanimljivo. Veristički je tekst po sudbini jednog šofera i onda smo snimali u zatvoru u Zenici i tamo sam upoznao toga kom je drama. Ja sam došao snimati scenu u Čeli, a u drugoj je bio taj o kome reč. Ja sam predlagao reditelju da ja budem u toj ćeliji, pa da njemu počnem pričati zbog čega sam ja u ćeliji, jer šta sam sve uradio, onda bi on rekao da se to o njemu radi i onda bi to bio jedan spoj, prelep spoj, ja? Nečega što je igrana stvar sa golim životom. A to se nije snimilo, to mi je žao. A gospodina predsjednika Karadžića, mog prijatelja, sam upoznao baš u Sarajevo, kad sam snimao tako, ja mislim, baš tu dramu. Aha. Ovo je veliki gospodin. I žao mi je što je uopšte on došao u situaciju da uđe u politiku. I on je jedan, pre svega, sjajan pisac. Aha. I sjajan pesnik. Ali je opet i sreća za naš narod što je on svojim umećem ipak omogućio da imamo Republiku Srpsku i da se prosto spasi taj naš narod. Znate kako, dogodilo bi se što se dogodilo u Kninu ili na Kosovu ili u Mačedoniji. Aha. Svi skočiš na toga, Miću, što se kaže, ne prijaviš? Ma kaj, ko vas jebe? Pa što zviždiš kad nemaš petlje? Pa kaj, jedi govnik. Dođe mi da ga onako udarim preko labrnje, kad evo ga. Komadant bataljona digao ga taj iz loketa, skarata, pa bijesa na kostrešnji brkova, gdje pravo na mene ovako, jer ja ili stojim ispred sviju i privlačim na sebe ko gromobranu, ako ne razumijem. Ja se uvijek setim Pajevo Isića i tako neki ljudi. Ja sam imao sreću, kao i Laza, da se družim sa takvom gospodom i takim neponovljivim svetom, koji su imali prečeg posla od glume. Oni su bili lični. Oni su svojim životom priznavali to šta su tumačili. Nisu ni tumačili. Čak nisu sve ni tim bavili. Uvijek mi je onaj koji tumači sumnjiv. On obično tvrdi da je ovaj koji to gleda malo priglupa, mora da mu se tumači. Ili onaj koji to docira i tako. Naprimjer, Sloba Aligrudić ili Pavle Uvisić, koji je jedan najobrazovaniji ljudi koje sam ja upoznao, a upoznao sam dosta sveta, je imao tu aristokratsku potrebu da prizna da se to lijepo događa. Tako da uvijek pomislim kako da večeras uradimo, a da ne glumimo. Jer onda će sigurno neko ko je u sali prepoznati da se to i njemu događa. Ako se meni događa, onda sigurno se još nekom događa. A ako se događa nekome koga ja tumačim, onda se sigurno onome koji gleda ne događa. A koje scene, recimo, teško snimati? Da postoje scene, ne znam, scene plakanja ili erotske scene ili ne znam. Ili imate neke scene koje ne volite da snimate, koje su vam teške? Pa ne znam s tim erotskim što da radimo. Pa ne, Boga mi. To je sve komplikovano. Ne znam o čemu ste razgovarali, ne zanima me.
Toliko si zahuktao. I znaš samo za dvije reći. Gradim i verujem. Tolika vera je opasna. Ustavljaš. Ti me ne kažeš. Pričaj. Šta hoćeš? Da te probodem. A umeš li? U svakom slučaju. Imam dva uslova. Kaži. Prvo da kažeš mom Stojanu da si bio sa mnom. Može. A drugo, da ovo ne traje duže od 10 sekundi. Malo je. Onda ništa. Stani, može. Ja dobro imam. Ja ću. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Gotovo. Jaj! Šta radiš sutra, a? Šta te se tiče? Kad ste napisali poslednju pesmu? Sad pokušavam sa sinovima, uh-huh. Ili sa čerkama, ili sa prijateljima, koji su im mnogo važni, da učinim nešto što je susret i što je pesma. Uh-huh. To govorim najiskrenije. Uh-huh. To je važno. Da svojim gestom učinite jedan trenutak nekom lepi. Koliko se možete izboriti. Sve ostalo je nebitno. I posle svih ovih godina pamtim njegov odgovor na pitanje o trenutku tuge koja mu je obeležila život. I pamtim tu sliku suza u njegovim očima dok mi je pričao ove reči. Mi smo imali šansu da imamo snahu koja je staž snahe. Prvo 95 godina. Znam Milunika koju smo i mi deca i svi tako zvali. Ona se radovala. Je doživjela 115 godina, u policiji objavili 105, a ni to nije isto. Ona je, ja mislim, čak i više od 115 godina živjela. Uvijek nasmejana i prelepa. Ona je imala takav staž snahe od 95 godina. A ja da, briljant. Ja da, to je jedna priča iz srpskih anda. Kad dolazi naš patrijarh, kad se osveštavala Davidovica, onda su njoj rekli da je zove patrijarh. Zamisli njeno uzbuđenje, koja ko zna kada je možda bila u prilici da vidi episkopa, kamoli patrijarh. Nikad neće zaboraviti tih 15 metara s kojim uzbuđenjem je došla do našeg patrijarha, da mu poljubi ruku. A ja sam pre možda 2-3 mjeseca pre nego što je ona umrla, zimus po velikom snegu je umrla. Bio tamo kod nje i ona mene mnogo volila i ja nju. I onda mi je rekla jednu prelepu rečenicu. E, moj Dačko, tako ona mene zvala od Miloša. Da si imao pameti, nigde nisi morao ići. Mogao si s nama ovdje živjeti ko čovjek. E, da sam imao te pameti. Ćemo tako da završimo. Da, ipak je cilj da živimo koliko toliko kao ljudi. I pre kraja, odgovor na pitanje šta je to u životu što nikada neće zaboraviti.
uvek to ima. Oni su tako. Ima jedan trenutak kada sam izlazio iz manastira Mileševe, sticajem okolnosti, moj otac pokojni, Bog mu dušu prosti, je morao posle Drugog svjetskog rata da ode u Skori. Tako mu naredili, jer mi smo svi izginuli grdno u četnicima. I onda je on morao da bi se drugi spasio, tako je morao. I onda su oni u tom manastiru držali neko žito posle rata. Baš visoko. Gotovo tamo do nepoznate freske Svetog Save, do nogu njegovih. Sve je žito bilo u manastiru. I onda mi on o tome pričao. To je bilo mnogo kasnije. I je, kako smo izlazili iz manastira, on mi je baš pokazivao dokle je bilo žito. A on je tu morao, tako je to bilo, da to žito ubacuje u manastir i tako. Pa su ga kao nosili za pljevlje i to. A ja izađem za njim i kažem, tata, pa vidiš ti se ispovedi. Tako je sam naš narod. Mi se sad u stvari ispovedamo. Sam naš narod. Našem patrijarhu, mitropolitu, Filohiju. Mi nadamo se i u Boga molimo da se vratimo u svom gospodstvu. Možemo samo vratiti prvo velikim pokajanjem. Pokajanjem prema što smo učinili jedan prema drugom, prvo prema sebi, pa jedan prema drugom, pa prema svojoj deci, pa eto. Nisam možda morao ja tomu moći da kažem kada je on to već uradio. Aha. I bilo je ovo specijalno izdanje emisije Balkanskom ulicom i se vidimo naredne nedelje 13 časova i 20 i nešto minuta. Do tada prijatan dan.